E, to je demokratija. A vi koji vam se ne sviđa, trpite. Trpite dok oni ne popadaju u nesvest. A kad i, pa ovo je tiranija većine. Nema tiranije manjine u demokratiji. Tiranija manjine je u autokratiji, u diktaturi. U demokratiji je moguća tiranija manjine i mi tu tiranija većine i mi tu tiraniju većine smo u prilici da gledamo svakodnevno. I treba joj stati u kraj. Kako ćemo joj stati u kraj? Tako što će se liberalizovati atmosfera u Narodnoj skupštini. Ja nisam verovao. Znate, nekad ranije u žaru političke borbe, pa i ne primeti mnoge stvari koje se dešavale u Narodnoj skupštini. Kad se to sa distance posmatra, nekada deluje stravično. Ne sme predsednik Narodne skupštine da se naljuti na nekoga. Ne sme da pokaže srdžbu. Ne sme da pokaže mržnju. Ne sme ni ministar. Ko to može? To mogu pre svega poslanici opozicije, a može se tolerisati poslanicima parlamentarne većine. Ali onima koji predsedavaju, to se ne sme tolerisati. Ministrima ne sme se tolerisati. Ne sme ministar ovde da sedne i da se ruga bilo kom narodnom poslaniku. Da ga vuče za uši u figurativnom smislu. To je dakle nešto o čemu moramo da razmislimo. Naravno, pred nama su dve mogućnosti. Da se nastavi po starome i da se parlamentarna većina hvali kako je uspešna, jer je kroz protočni bojler prošlo toliko i toliko litara zakona za kratko vreme, pa su prošli ovakvi evropski, ovakvi, onakvi zakoni i tako dalje. To parlamentarnu demokratiju ne interesuje. Parlamentarnu demokratiju interesuje da li je svako imao pravo da se izjasni o tom zakonskom projektu i iznese svoje mišljenje. E, u tom slučaju, neodrživo je i ovo da se deli vreme na poslaničke grupe. I to je formalizovanje rada Narodne skupštine. I nema svaki poslanik pravo da govori. A kaže se, on predstavlja narod.